pod Putinom, ne pod Jeljcinom, Rusija napušta u maju, neposredno posle vašeg odlaska u Hag, napušta Kosovo, napušta Bosnu i Hercegovinu, samim tim Republiku Srpsku. Da li je to znak da treba verovati Rusima? Prvo, Rusija je napustila Kosovo i Metohiju jer imala vrlo mali kontingent vojnika. To je kontingent vojnika koji je odmah nakon Kumanovskog sporazuma iz Republike Srpske bio prebačen u Prištinu, pa na prištinski aerodrom. Je li tako? Rusija je htela da pošalje snažniji kontingent, ali nije dobila dozvolu o preletanju ni od Rumunije, ni od Bugarske. I zato to nije mogla da uradi. Taj mali kontingent ruskih vojnika nije značio na Kosovu ništa. A služio je kao pokriće NATO trupama da kao i Rusija učestvuje u toj okupaciji. Zbog toga se Rusi povukli. Što se tiče Republike Srpske, nju Rusija sigurno nije ostavila na cedilu, ona čvrsto stoji uz Republiku Srpsku i zahvaljujući tome Dodik opstaje na vlasti. Inače bi odavno bio zbrisan. Sve su zapadne zemlje protiv njega. I finansiraju opoziciju protiv njega. Kao što su radili ranije protiv Miloševića. Hoćete reći da SDS sada finansira zapadni faktor? Pazite, ja sam rekao finansira opoziciju protiv njega. A sada ja kažem finansira ovoga, finansira onoga, podržava ovoga, podržava onoga. Očigledno je da je sadašnja opozicija u Republici Srpskoj protiv Dodika po stranim nalozima. Ko je sad u to svesno umešan, ko nesvesno, to je sad druga rasprava. Iako budem u mogućnosti uskoro, za sad ne mogu, ne daj mi da izađem iz Srbije, ne mogu da odem u Republiku Srpsku, ako odem tamo raspravljat ću tamo na televiziji, jer tamo poznaju situaciju i poznaju sve te ljude kao... Govorili ste na tribini, da tako kažem, ili na